A sada mi je jako, jako drago da vam predstavim Stefana Krasića. Ja ovog dečka jurim jedno 5-6 meseci, stalno ili na nekom festivalu, ili radi neke filmove, ili završava ove škole. Najzad smo se sreli na premijeri ove predstave Brod ljubavi i zakleli smo se u mediju cvet da ćemo danas svima. Hvala ti mnogo što si došao. O tebi Hvala vama. čitam sve moguće i najlepše. Ti si završio kad akademiju? Prošle godine, da. Prošle godine? Prošle godine. Absolvent sam, nisam još diplomirao, ali... Treba nešto, nekog Pa, profesora da diplomski pozovem film, ili nešto. tako A? da... A šta Nešto... podrazumeva diplomski film? Pa, diplomski Koji film je nam je... to zadata forma mentora ili šta? Ne, to je Ti jedini sam trenutak, predložiš. znači jedini trenutak kad imamo potpunu slobodu i u formi, i u žanru, tako da je na meni sad odluka, ali ja negde, eto, želim da nastavim tradiciju, pa bi možda uradio i jedan dokumentarni, jedan igrani film, ali vidjet ćemo, sad sredstva su tu uvek problem, tako da, jer su... A ko vam inače daje pare za diplomske ovaj filmove? Pa evo sad, na primer, prošle godine, za treću godinu film, pošto ja negde težim i od prve godine sam snimao sve u Nišu, tako da moram da priznam da su nam ovde iz Niša dosta pomogli SKC i mi, na čelu s Mišom Jovićem. Oni su nam neverovatan broj stvari omogućili, od prevoza do smeštaja i ostalih stvari, pa onda i neke produkcije gore iz Beograda. U suštini to je jedan naporni deo produkcije, ta preprodukcija, ali je isplati se na kraju, zato što vidjet ćete, najavit ćemo to kad bude za nekih mesec i po dana, Je li bi imaš trebala ta ideju gde premijera smeš da... da kažeš ili šta? Pa još uvek ne bih ništa da Sve otkrio. zavisi od love, koliko mi daju Da, pa pa treba da... Ne, mislim, onda. bit će sigurno premijera u bioskopu i bit će prva premijera u Nišu. Tako da vidjet ćemo samo za prostor, ali čekamo sad, eto, zvanično. Da kad bude trailer neki, pa ćemo pričati o tome. Ti si svoje nagrade i u Sarajevu, a u Beogradu si dobio zlatnu plaketu za film Ukras sveta, to tema su No. deca, tako neka, Tako je, je da. to? Ukras sveta je inače rađen na 10. jubilarnoj interakciji, to je internacionalni filmski kamp To u Užicu, gde? u Požegi. A, u A da, Požegi, ali da, i tu dobro je si me Užice upao. i Čačak, Požega, tri grada, odabere se od 160-ak prijava, tri reditelja, tri montažera, tri direktora fotografije, tri dizajnera zvuka i tri organizatora. I Ko to idemo, bira? Oni na osnovu nekih postoji svake godine druga. aplikacija, prijava ili Tako je, šta? uglavnom biraju na osnovu filmova. Naravno, tu su isto postoje neki uslovi, mora da bude student i tu sad dolaze ljudi iz celog sveta. Na primjer, ja sam u mojoj ekipi imao direktorku fotografije iz Poljske, montažerku iz Nepala, dizajnera zvuka iz Argentine i naš organizator, tako da je bilo onako vrlo uzbudljivo, naporno. Bolele su vas ruke od komunikacije ili šta već? Vrlo. A nismo čak imali ni vremena za to da se žalimo, jer 2 dana je samo vreme da se nađe priča. Znači, bace nas na lokaciju, mi smo bili u Čačku, imate određeni budžet, to je uglavnom sve na taksi jer lutate gradom i tražite, 2 dana, 4 dana da se snimi i ostaje Čekaj, a posle... ti kao reditelj imaš ideju, ili tako? Pa im kažeš šta ćete Pa, da radite ili... poenta je snalaženje, znači mi nismo znali, mi smo čak se bavili jednom drugom pričom u prva ta 2 dana, tek trećeg dana kad smo došli da snimamo tu priču, žena je odustala, pa smo trećeg dana našli ovu priču koju smo snimali. Tako da su Ha, uslovi onako da. zanimljivi, ajde da ne kažem To teški. je kao Da. preživljavanje neko, je? Bukvalno, Taj... da. Nikad teži rad, Ti si tako meni da... poslao jedno desetak onih trejlera, inserta, Da. čak ima jedan U tih film. par meseci se svašta izdešavalo. Imamo, pustite prvo Mozaik. Mozaik je šta? Mozaik je film o mojoj baki, koji je rađen pre 2 godine. Pre 2 godine je bila premijera. I tu se bavim negde porodicom, počeo da se bavim porodicom. Govori o klimaksu bakine usamljenosti i tom nekom porodičnom odnosu koji joj pomaže da ona prebrodi tu usamljenost koju ne bih otkrio sad, ima ljudi koji nisu gledali. Da. Neka gledaju, imaju Tako to je. na internetu, ili tako? Pa nije još uvek zvanično dok ne prođe festivalska karijera, pošto Aha. još nekih, hajde da kažemo, mesec dana će trajati to, pa ćemo posle A ti objaviti. si u stvari meni dao ove tajne adrese, jel? Da, to je, Servere, gde se to tako nalazi, je, da, da. tako je. I to je onako film koji je, eto da kažem, prošao oko 50, imao 50 projekcija
Na raznim festivalima. Na raznim festivalima i... I raznim prigodama, pretpostavljam. Tako je, ceo svet, više skoro je bilo u Torontu, tako da, i da kažem, najviše smo... Cela ekipa koja je radila, to su najbliži prijatelji, porodica i tako da mi je onako specijalno drag. I to je negde začetak te teme porodice koju smo uspostavili mi kao tim i sada nastavljamo dalje, tako da i ovaj ukras sveta bavili smo se tom temom. Dobro. Drugi trailer je Vođenje i zavođenje i tu sam se prvi put sreo sa žanrom koji se zove internet film. To znači da je na internetu i gleda ko hoće i kad hoće. Da, tako je. To je taj... To je dostupno javno. To je... Ali tu su glumci, tu su kostimi, tu sve... Tako je, da. Tu je sve pravo, je li tako? Naravno, da. To je jedna igra šta bi bilo kada bi Romeo i Julija ostali živi. Dakle, nisu se ubili i sada su u braku i imaju jedan specifičan život. To bi bio haos, je li tako? To bi bio haos, da, što možete i da vidite. Eto, na linku postoji na YouTube-u. Sa našim, evo, kao što možete vidjeti, Aleksandar Stevanović, poznaju ga već dosta ljudi, a on je sad i u Banja Luci, mislim da nas prati sad, upisuje glumu. Tamo studira, tako je, da, prva godina. I jedan mojih najboljih prijatelja, genijalac jedan, tako da. Dobro, znači internet film samo za potreba i prikazuje se samo na internetu, tako? Tako je, zato internet film. Nisi smislio ono da se plaća bar neka kinta da pogleda i ono... Ko će danas? Mislim da nam je kulture malo, tako da bolje da i mi sad ne tražimo. Radi se druge stvari gde se financije obezbeđuju, a ovako da omogućimo ljudima makar nešto malo da... A za sljedeći tvoj prilog je vezana jedna interesantna priča. Hapsili su vas ne znajući da snimate film, misleći da ste klasični razbojnici. Da, umalo nas nisu. Pustite ovo kompleks P. Je to? Jes? Tako je. Šta se dešavalo? Za kog je ta reklama i šta je? Pa mi radimo te skečeve. Znači, to su skečevi koji su u formi reklame. Pa onda prodate nekom koji ima veze sa tim, jel? Da. Pa ne, u suštini bilo je iz zvaničnih reklama, ali uglavnom su sve... Ne, mašem ruku sam detektu da kažem da sedne. Da kažem deci da sednu. Dobro, ništa... Čekaj, polako. Nisam tebi ništa pokazao, deci sam pokazao da sedu. Čekaj, polako bre, polako čoveče, čekaj, polako, čekaj bre, ne udari mi kola, čekaj, evo. Što se raspravljaš s budalom bre? Pa šta, čekaj, šta, pa dobro šta je bilo sad, nisam tebi pokazao, deci sam rekao da sednu, deci sam rekao da sednu. Zovi policiju, šta se raspravljaš bre? Policiju pozovi sad. Zovem policiju, nema signala. Nema signala, ti rekao da je vi, sranje mreža. Šta pričam? Nemoj, dobro, molim te, dobro, izvini, evo, izvini, pogrešio sam, ja sam pogrešio, ajde. I, čekaj, da otvori prozor, čekaj. Šta radiš ti? Šta se kurčiš? Pa čoveče, čekaj bre, jel, deci pokazujem, nisam tebi ništa, polako bre, smiri se. Izađi na, deci sam pokazao da sednu. I deca nek izađu sam, ajde. Nemoj, deca, deca će se raspraću. Mićo, da si po prvi ovom se jebao si ga. Čoče, polako, pa nije dosta da čekaj, polako, molim te, polako. Izađi napolje, odmah. A u kom trenutku je došla prava milicija? Da, pa ovo je kadar koji je sniman jedno... 10 puta. Pa malo manje od 10 puta i to je potrajalo jer smo dodavali stvari. I naravno u jednom trenutku pojavljuje se, pošto smo to snimali blizu gimnazije 9. maj, i koliko je stalo 5 vozila interventne jedinice. To je ova ulica ovde, je li ovde? Tako je, da. I bukvalno, mislim, kako vam kažem, kao u filmovima, jedan haos je nastao. A jesi pravio making of reklama? Postoji jedan kadar u kome se vidi šta se desilo, ali smo svi bili zbunjeni. Mislim, to je naša greška, ali smo mi tu u brzini jer ne zna se gde ćemo snimati. Kad radimo te skečeve, to je u toku jednog dana, rešimo šta ćemo, imamo inicijalnu ideju i to je to. I moram da kažem da su oni ispali vrlo korektni, dali su nam čak objašnjenje kako bi trebalo da... Neko se iz komšiluka verovatno uplašio, posle se Aca šalio, kaže ovo je dobar kompliment, znači da smo dobro odigrali. Da. Ali je bilo malo strašno jer je njih oko 50, znači bilo je, posto nam javili i čak su postali i Nifon Security, onako bilo je obaveštenje da je njih, da, stvarno, bilo ih je dosta. Ali svakim čas, mislim, eto, uspeli smo, se izvučemo. Dobro, bez kazne, bez remećenja javnog reda i mira.
I jedan tvoj spot ili klip ili šta ja znam, koji se zove Maštaj više, maštaj bolje, je tvoja akademija uzela za zvanično neko predstavljanje na svom sajtu, jel? Pustite nam to Maštaj više, maštaj bolje. Biti ili ne biti? Stop, stop, ne. Znaš, mogo sam ja i sam da započnem. Znam. Joco, nećemo u studiju. Okej. Okay. Ajmo nešto drugo. Daj mi devojku, mi dopisuj tekst. Znači, ljubav, glumac, lakac. To sve vam moramo da nosimo. Da mogu glumci, možeš i ti. I, odličan ti je taj kostim. Da, šmitka, kostim, dođi. Vidi, ti si bila tužna, sad si sve meni i dolazi on. A to su ti, jel? Odličan te, Marko. Malo podsećaš na Osnovna Vjasa, on voli da odigra. Da. Vas dvoje se volite, a ti voliš njega. Daj mi sneg! Ide sneg! Ne, batali. Ali ja mogu bilo kojim... Stižu helikopteri! I, nećemo to. Treba mi ljubav, daj mi balku. Ovo si montirao ili su svaga? Ne, da letite samo... Pa, montirao. Šećeru, nisi zna da ih iznad. Doću vam, doći. Ovdje ćeš da stojiš. Joco, nećemo dan, daj mi noć! Noć! To! Slušaj, imaš ti više. A ja? Ti ideš dole i voliš mnogo. A kako ću da se čujem? Deri se. Deri se. Šest, tri, dobro je. Ne se čuje? Dobro je. Snimat ćemo! Pa što pod? Zvuk! Ide kamera! Ide! Izvini. 1, 2, 2! Akcija! Šta svetli to kroz prozor taj? Gle, to je istok, a Julija sunce. Maštaj više, maštaj bolje. Akademija umetnosti, Beograd. Bravo, Stefan. Bravo, Stefan. Ti si te pravio za tvoj račun. To je, to je na zajedničku ideju. Akademija je proslavljala 20 godina od postojanja. Došli smo na ideju profesorka scenarija i ja, zajedno u stvari radili su profesori i studenti i naravno jubilej Šekspir kao ono, uvek inspiracija da je to od nekog Hamlet koji će preći u Romea, a da jedna šminkerka na setu postane glumica. Tako da jedan ovako zanimljiv... Što se inače dešava, je li tako? Tako je, pogotovo u našim produkcijama uvek je snalaženje u pitanju. Ali eto, jedna situacija u kojoj... E sad, pošto ti sigurno dobro znaš situaciju kod nas, kako se prave filmovi Na dođem ti i Na dođeš ti, jutro si je Šerbeđija za RTS rekao, mi pravimo ovde u Srbiji, čak i u Hrvatskoj, filmove sa budžetom koliki je honorar, recimo, 4. ili 5. po značaju uloga u inostranim filmovima. Nažalost. I sve radimo Na dođem ti i Na dođeš. Osim diplomskog kojeg ćeš naravno da završiš, šta može da bude tvoje? Ti moraš da ideš negde napolje, ne bi li posle svih ovih nagrada dobio koliko toliko pristojnu, ne tebi lovu, nego uopšte da napraviš naravno tu produkciju? Pa da, uvek je to problem. Meni iskreno motivacija za sada još uvek nije to, ali sam svestan da ekipa neće raditi bez novca. Takvo je vreme, tako da, mislim, to je i prosto jasno, ali... Nešto što mene vodi i mislim da to može da se primeni u svakoj sferi, u svakom poslu. Shvatio sam da baš volim ovo što radim i da me ispunjuje. I ta komunikacija koju sam uspostavio sa publikom nakon nekih filmova koje su mene pogodili, da kažem, da bi se i bavio tom temom kao recimo porodica, porodice i ljubav, kada to reaguje sa publikom i kada se oni posle promeni, na primjer, posle filma o baki, počnu da mnogo bolje komuniciraju sa svojim roditeljima, sa svojim bakama i dekama. To je negde po meni motivacija, bar za trenutno sada. Sad ovo je jedan problem koji će me stizati svake godine. Tako je da možda ću promeniti mišljenje, ali za sada negde eto, postoji ta motivacija i mislim da će me to gurati i dalje. Hvala ti mnogo. Ja ti čestitam na svemu ovom što si radio. Naravno da ćeš da diplomiraš. Ako ti treba neka pomoć, zovi se da to zezam se, naravno. Negde si napisao da ljubav ima pravo na sreću ili ima nešto tako tapiju na sreću. Da. Ja ti želim puno sreće jer to će ti biti sigurno neophodno posle diplomskog. Jer znam slučajeve, s obzirom da sam dugo u priči oko filmskog festivala, da recimo Slobodan Šijan posle Ko to tamo peva 10 godina
Nije, a taj film je proglašen za jedan od najboljih. Sad smo imali predavanje sa Slobodanom i baš je pričao o tome. Kažem opet, nažalost je ne tako. Ne plašim te ja ništa, nego ti samo kažem šta može da se desi. Da. Hvala ti. Idemo na reklamu, jel tako? Sada je reportaža Delta Agrar.